Kristijane, dakle, mnogim preduzetnicima su zatvorene radnje, saloni, teretane i sad kako se oni snalaze? Pa, veoma teško da tako počnem ovaj odgovor. Dakle, oni su bukvalno iz jednog dana u drugi prestali da rade ono što su inače svaki dan radili i od čega su živeli zapravo. Dakle, njima je posao potpuno stao. Naravno, ima i onih preduzetnika koji su nastavili svoju delatnost i na njih je grad mislio, tako da će oni u periodu od kada je počelo vanredno stanje pa sve dok ne prestane vanredno stanje, u tom periodu te zakupnine koje i dalje treba da plaćaju, oni će to moći da plaćaju odloženo do kraja godine. Ali naravno, najviše su pogođeni upravo oni o kojima sada govorimo, a to su preduzetnici, frizeri, kozmetičari, vlasnici teretana, obućari, dakle svi oni koji trenutno ne smeju da rade, odnosno kojima je zabranjeno, jer se tu zapravo radi o direktnom kontaktu među ljudima, a to je ono oko čega treba posebno da vodimo računa. Evo, mi smo razgovarali sa nekim preduzetnicima, pa pogledajte u narednom prilogu kako oni razmišljaju o ovom vremenu. Frizerski salon Branke Tonković je potpuno prazan i to je tako već nedeljama. Ova subotička preduzetnica se trudi da korisno iskoristi svoje slobodno vreme, koga sada ima na pretek. Među njenim stalnim mušterijama ima puno žena iznad 65 godina, pa trenutno njima pomažu u nabavci. Nada se da će vanredno stanje uskoro proći. Znači, frizerski salon i kozmetički salon i salon i lepote, sve je zatvoreno. Ne možemo da primamo klijente više. Znači, pitamo se od čega da živimo, kako da zarađujemo. Jako je loše. Nismo navikli na ovako nešto. Predsednik Vučić nam je obećao da ćemo dobiti 3 plate, znači posle vanrednog stanja. Dobit ćemo na odloženo plaćanje porez, doprinose na 24 meseca. Znači, radujemo se tome da su nam bar neke uslove dali, jer jako je teško. Znači, ovde su troškovi kirija, režija, života. Lekarka prirodne medicine i kozmetičarka Eleonora Baranji takođe ne radi. Pokušala je, kaže, da ovo vreme iskoristi za održavanje posebnih online kurseva, ali zainteresovanost je bila slaba. I ona se takođe nada da će im država pomoći kako bi prebrodili ova teška vremena. Postoji mogućnost da dobijemo pomoć od same države, sve je to donekle u redu, ali mislim da vremenski nije dobro da se čeka više meseci ili da se obustavi vanredno stanje, pa ćemo posle toga dobiti nekakvu pomoć od države. Ta pomoć je u suštini potrebna svima nama ovog trenutka, a ne da se čeka. Smatram da će nam trebati više meseci, jednostavno da izađemo iz ove krize, da nadoknadimo ovo što ne možemo da radimo, ali izuzetno je važno zaista i to je na prvom mestu i to ne može da se meri parama, to je zdravlje i to su ljudski životi. U Subotici, kao i u svim drugim gradovima u Srbiji, ne radi ni jedna teretana. Ljudi koji su navikli na vežbanje snalaze se trenutno na drugačije načine, uglavnom vežbajući u prirodi ili u svojim kućama. Emil Vaštag, vlasnik nekoliko teretana u Subotici, ističe da se mere koje je donela vlada moraju poštovati, a u isto vreme i pozdravlja pomoć koju je državni vrh najavio. Prema svemu tome se mora priznati da je predsednik Srbije, gospodin Vučić, rekao da će država nadoknaditi svim radnicima plate i da će pokušati da nadoknadi gubitke koje smo pretrpili i mi i drugi preduzetnici, što je vrlo fair i korektno i naravno da će se to u skladu sa svojim nekim mogućnostima i odraditi. Preduzetnici koji trenutno nisu u mogućnosti da obavljaju svoju delatnost, a zakupci su prostora koji je u vlasništvu grada, od ovog meseca neće plaćati zakup, već samo režijske troškove. Ostali zakupci koji i dalje rade svoje obaveze koje nastanu do ukidanja vanrednog stanja, moći će da izmire sve do kraja godine i to bez zateznih kamata. Eto, to su dakle očekivanja preduzetnika ovde u Subotici. Naravno, postoje i onda ona druga grupa preduzetnika, to su oni koji svoje poslovne prostore iznajmljuju od nekih privatnih lica. E tu onda treba malo da postoji to razumevanje, eventualno i tu da se neka zakupnina oprosti. Prosto ljudi trenutno ne mogu da rade i nisu oni krivi zbog toga i treba zaista svaka vrsta pomoći. Već od danas, koliko smo prošle nedelje čuli, mogu preduzetnici da se
jave već i vlasti ovoj zemlji, odnosno ministar finansija Siniša Mali je najavio da će već početi ta neka pomoć na neki način da se zaista praktikuje i da nekako uživi već od ove nedelje, pa eto, nadamo se da će nekako proći ovaj period i da će ovi preduzetnici, ova frizerka, kozmetičarka, vlasnik teretane nastaviti sa svojim poslom, jer ono što je bitno svemu tome da to nije samo njihova zarada, nego i svih drugih ljudi koji rade kod njih. Studio.